dragi prijatelji, poštovani gosti, dame i gospodo. Veoma vam hvala na ovakvom i ovolikom odzivu povodom slave naše lokalne političke organizacije Koalicije za Pirot, koja je sastavni deo URS-a na republičkom nivou, praznika Male Gospojine. Za nekoliko nedelja napunit ćemo 10 godina postojanja. Najvećim delom ovog vremena vršili smo okosnicu lokalne vlasti. Rezultati našeg delovanja su vidljivi na svakom koraku. Dugačak je spisak svega što smo u gradu i u opštini učinili. Građani to umeju da cene, pa nam na izborima daju rekordne procente glasova. Mi ćemo i u buduće činiti sve da ovaj naš jugoistočni kraj države ne bude u bedi, no da bude dostojan življenja. Pružat ćemo saradnju svima koji, kao i mi, hoće konkretnim projektima da unaprede naš kraj. Molimo se našoj presvetoj Bogorodici da nam ovome pomogne. Ugodno se osjećajte.